Ti se radi juče ovo... Pa pazi, Borna je rekao juče da nije očekivao da će prvo kolo da dobije, znaš. Da. Ali tu ko Muzetija i Nadala i onda se tu onako napunio, boostovao se, dobio Bautista Aguta, sve onako lagano, na kraju sa Cicipasom, probao je Cicipas da ga iznedira, priči. Da ga onako izvede iz takta, međutim nije se to tek tako lako desilo, konstantan je bio Ćorić, stvarno svaka čast, vrhunska partija tenisa. E sad, nekako za Cincinnati uvijek zanimljiva priča, ako ste pratili podcaste, govorili smo o tome, govorili smo o onim našim drugarima koji su pre nekoliko godina, a i upoznali smo se sa njima, kamionima svojim koje voze, rade u Americi, došli da gledaju Noleta, specijalno tada. Ove godine Nole nije igrao, ali smo imali jednog našeg drugara koji takođe vozi kamion, Milan Kuzmanović u pitanju. I pozdrav za tebe, Milane, ovaj put on nam je poslao neke jako lepe snimke, baš iz Cincinnatija, gledao je finale i vrlo je zadovoljan situacijom na terenu. Kaže, odoh ja sada, idem u Kentucky, vozim neke delove za Ford, srećan put Milane i hvala ti još jednom. U svakom slučaju, onako dobro druženje pre svega, punimo baterije i idemo dalje, naravno. Pozdrav momci, nalazim se u Cincinnatiju. Ohio, Mason, pretpostavljate. E da, prvo pozdrav za Višengoa, Koleta Cviju, Govedaricu, Ozma. Moram da priznam da imam jako veliku tremu. Milan ovdje iz Kula, iz Čikaga, vozim kamion po Americi. Pratim vas momci svaku emisiju na YouTube-u. Samo napred, najbolji ste. E, sad ćete da vidite kako to amateri rade. Baš imam veliku tremu. Uvijek mi se čini da idem prebrzo kad snimam. Trenutno pada kiša, pa ne pada, pa krene, pa stane, pa... Ali trenutno bi trebalo oko dva da su žene finale. A muški u pola pet. Ali to ćemo još da vidimo. Jedan od terena. Juče nisam gledao meč, vozio sam, kažu da je dobar bio meč, Medvedec i Cipas. A Borna je napravio čudo na ovom turniru. Mislim, svi znamo da je on top 20 igrača, ali... Imao je nekoliko povreda u zadnje godinu, dve, tako da... Dosta je pao, vidim, 152. na rang listi. E pa da krenemo, znači ovo je početak. Statua na samom ulazu. Paul Flory, tournament chairman je bio. Pretpostavljam da pobednik dobija Porsche u muškoj i ženskoj konkurenciji. Sve jako lepo, stvarno, puno cveća, zelenula. O čistoći da ne govorim, jel? Evo, uskoro počinje dugo meč. Ram Salisbury, Poets Venus. Evo me na finalu dublova. Ram Salisbury, Poets Venus, 3-3 je trenutno. Moramo da budemo tihi momci kao što ste vi u vašim klipovima. Turbine su poprilično ispunjene. Dobra stvar je što je kiša prestala. Tako da... Se nadamo da će posle dublo i muško finale između Cicipasa i Borne. Lepo im na mreži. Just odlučujući poim.
sam kompleks je stvarno lep. Ovde sam bio pre 3 godine. Đoković igra u finalu protiv ne znam koga. Ne sam se. Prodavnice, suveniri. Satovi. Nema šta da tražim u toj sekciji, mislim. To su satovi od par hiljada dolara, eura. E, to je taj glavni teren. Da se pohvalim, dosta dobro mesto sam kupio, vidjet ćete posle. A dobro, aj sad kad sam krenuo da se hvalim, treba reći da ovaj... Pa mislim, veliki sam zaljubljenik u tenis i to mi je jednom ono godišnje i nije sad to neka kinta ovde da kažeš za američke standarde. 225 dolara sam platio sa fijevima, taksama, oko 250 dolara. Posle ću vam pokazati ovaj... Gde sedim. Ovde vam je jedan od barova. Sa leve strane su klopa, pice, piletina i tako to. Ogroman bar. Muzika. Tu se sklonite od kiše. Sve je pokriveno stvarno. Sve je dobro obeleženo, svi su ljubazni, nasmijeni. Hoće da pomognu. Da li si domaći, da li si stranac. Nikog to ne zanima u Americi. A i ne piše mi na čelu da nisam Amerikanac, jel? Evo ga raspored. Ne znam ovaj meč šta je, Džalamidze Kanepi, stvarno ne razumem. I Muguruza Martić. Ne razumem šta je to, one treniraju ili... Ili... Ne znam stvarno. Kaka Džalamidze, mislim. Kraj turnira je. Jedino ako igraju ženski dubl. To sad nisam ispratio. Ili je ženski dubl juče odigran. Ispratite me ako grešim. E, sad ćemo polako da se popnemo na stadion. Ja sam 8G. 8G. Nadam se da mi za sad dobro ide, moram priznati, opet imam veliku tremu. Što zbog širokog auditorijuma, što zbog viška i govedarice. Ozma, cvije koleta. Stvarno ljudi, vi ste profesionalci u vašem poslu, kapa dole. Ja nisam, moram priznati, dobar s ovim snimanjima, selfijima, Instagramima, Facebookcima. Dobro, nadam se da mi ide dobro. E, tamo imate merchandise. To možemo posle da pogledamo. Još jedan auto. Možda je za pobednicu. Deluje mi da je za žene. Zbog boje, jel? Press conference. Počinje kiša. To nije dobro. Moram da se sklonim. Na hiljadu mjesta imate da pijete, da jedete, stvarno. To što si platio kartu, to neće izaći. Toliko na kraju. A očekuju tebe da potrošiš još nešto na merchandise, na klopu, na hranu. Ovde je neki VIP lunch. Pretpostavljam čim imaju ovako ova vrata. Evo ga draw. Ženski draw. Muški draw.
Napišite dole baš u komentarima s kim je Đoković igrao pre 3 godine. Ispravite me ako grešim. Ili čak možda ispao u polufinalu. Uglavnom znam da sam ga pratio. Pre jedno 3-4 godine igrao nole ovde. Zakleo bi se da je bilo finale. E, ovo je 7A, ja sam 8... 8... 8 nešto. Nadam se da ste trenutno zadovoljni. Da ne drmam puno kameru. Kao što rekoh, imam veliku tremu. Nije ovo lak posao. Moraš da pričaš paralelno, moraš da gledaš da ne udariš u ljude, moraš da snimaš sve jednom rukom. Radim ovo sa telefona. I eto, sad je nekako došlo vreme i za more, konačno. To su peraja. Idem kasnije sa klincima na ronjenje. Bar malo, ovako po boki, eno su oni dole u bazenu. E sad ovako, preko puta tamo su krašići. Pa krtoli. Eno ga tamo tivat. I, pretpostavljam, znate šta se ponosno izdiže iznad tivta. Lovčin. Divna boka, predivna. Naravno, ko voli zaliv, ali ne može niko da ospori ovaj biser prirode. E, ovo je moj gate 225, section gate 8. Ovo, baš je sad počela velika kiša. Ništa, momci, toliko za sada. Izvinjavam se na amaterizmu, oprostit ćete mi. Pozdrav za sada. Čekamo, naravno, US Open, kako koji dan odmiče, kako koji sat odmiče, sve manje šansa da Nole zaigra šteta. Ja se nadam da će neka revolucionarna vest da stigne iz Sjedinjenih Država i da će Nole otići tamo, ali okej, okay, kako kažu, nadam se dok sam živ. Da ne budem pesimista, čak sam i ja govorio da bi možda moglo da se desi da imaju neke naznake, ali ajde, eto, ostaje nam da sačekamo. Dakle, Cincinnati je ono što je highlight zapravo prethodne nedelje. Igraju se sada i Winston Salem, igraju i dame jedan fin turnir, i to naravno kao najavu za US Open i kao pripremu. Borna je napravio spektakl, stvarno. Mislim da ste to ispratili, da vas ni time nešto previše ne gnjavim. Dobio je Cicipasa, onako baš muški na fer. Možda je bio malo iscrpljen Cicipas kada je dobio svog arhineprijatelja Medvedeva rundu ranije, međutim, naravno, nije to nikakvo opravdanje, niti to sme da baci senku na zasluge Borne, šta je napravio kroz turnir. Dobio mu Zetija, dobio Nadala, dobio Bautista Aguta, dobio Norija, dakle sve top igrače, i apsolutno je ovo onako jedna kruna čitave nedelje, čitave ove sezone, zapravo kruna svega onoga što je naporno radio, pa praktično od uveka, posebno posle operacija koje su ga zadesili, i one sa kolenom pre par godina i sad ove sa ramenom. Dakle, svaka čast Borna, samo napred. Ponosi pokazao i sebi i drugima koliko i šta možeš. Karolin Garcia je odigrala fantastičan tenis. Meni je drago, naravno, da se vidi Petru Kvitovu ponovo u finalu nekog jakog turnira. Kvitova igra sjajno. Ali Karolin Garcia, kad počne da pogađa, tu nema greške. To je jednostavno
pršti tenis. I eto, dobre najave smo zapravo dobili šta bi moglo da se dešava na US Openu u smislu izjednačenosti igrača, da bi to moglo da vode na svačiju stranu. Dakle, nema onako jasnog favorita, koliko god smo mislili, eto, Nadal, ok, dobro se osjeća, pa Borna je našao način da ga dobije. Pa eto, tu je Medvedev koji opet nije bio toliko ubedljiv i dominantan. Naravno, brusi se forma sada kako se približava Grand Slam, ali opet i Cicipas i ostali igrači koji važe za favorite, Alcaraz, koji važe za favorite, nisu zapravo bili toliko stabilni i u svakom slučaju, eto, mislim da nas čeka jako, jako interesantan US Open. Pozdrav, wish and go. Evo, završio se Cincinnati. Garcia pobedila, Borna pobedio. Valja malo i raditi, jel? I voziti. Pozdrav iz Ohaja, momci. Odoh spavati.